Na platovu ispred Hrama Svetog Save počinje manifestacija Božićno se oce. Naša Milica je stigla tamo i otkriće nam šta nas sve očekuje u narednim danima. Milice, dobro jutro. Ko će ulepšati Božićnu raspevanu jelku, a ko će se voziti fijakerom? Dobro jutro, Marija, i tebi i svim našim gledaocima. Pa raspevanu jelku ulepšaće ko drugi nego beogradski horovi. Biće njih dosta u narednim danima. Šta će još biti ovde u Božićnom seocetu, to će nam reći moja današnja sagovornica Milena Biga. Milena, dobro jutro. Oni koji budu dolazili večeras od 18 sati kada je otvaranje, ali narednih dana, šta će moći da vide? Dobro jutro. Danas je dakle zvanično otvaranje Božićnog seoceta kod hrama, koji će trajati do 28. januara. Danas konkretno otvaranje počinje u 18 časova, podelom paketića u kripti hrama Svetog Save. Potom od 19. časova ovde na platovu imamo nastup reprezentativnog orkestra policije Republike Srbije, a potom od 20. časova je koncert Sanje Ilić i Balkanike, koji je besplatan za sve posetioce. Narednih dana nas očekuje nas nastupi dečjih horova na ovoj našoj bini u obliku jelke, takozvanoj raspevanoj jelci. Takođe, pred njihove nastupe obraćaće nam se ambasadori nekoliko zemalja koji će govoriti o tome na koji način se Božić i Nova godina proslavljaju u njihovim državama. Takođe, biće tu dosta sadržaja, najviše za decu. Biće različitih predstava, nekih takmičenja, dodele paketića deci bez roditeljskog staranja, biće izložbe, naravno biće i muzički program i koncerti za nešto starije sugrađene. Što se tiče Badnjeg dana i Božića, tu je i Vitlejemska pećina, jedna maketa. Šta će se tu događati? Da, Vitlejemska pećina je bila i prošle godine, ove godine smo je malo drugačije uradili. Ona je tu zanimljiva atrakcija, nalazi se u toj slami koje deca mogu i da se igraju. Tu će takođe biti organizovane neke traženje jabuke u slami za decu. To je nešto što je zanimljivo deci. A što se tiče Badnjeg dana i Božića, bit će naravno tradicionalno paljenje badnjaka i lomljenje česnice ovde na platovu ispred hrama. Sve to do 28. januara. Tako je, do 28. januara se nalazimo ovde. Najveći deo programa će se dešavati upravo na platovu ispred hrama i u kripti hrama Svetog Save. Hvala vam, Milana, što ste razgovarali za naš jutarnji program. Evo, nadam se da ste uspeli da vidite i kako se ovde priprema ta božićna atmosfera. Lepo je, tu su i štandovi, moći će da se kupi svašta, da se provoza fijakerom oko hrama, tako da u narednim danima, posebno za decu, ali i za one malo starije, bit će mnogo dešavanja na platovu ispred hrama Svetog Save. Toliko za ovo uključenje. Marija? Hvala.